A mi nastavljamo dalje, poštovani gledalci, sa našim jutarnjim programom. Što već znate, tradicionalna kulturna manifestacija Dani Vranja održava se po 20. put za redom. Počela je danas. S tim u vezi, okom kamere selimo se u gornjem delu šetališta gde je u toku sajam knjiga. Na vezi je naša Maša Stojiljković. Maša, šta se nam spremila? Pretpostavljam da ćemo prvo krenuti sa pričom o sajmu knjiga. Izvoli, u programu si. Dobro jutro tebi, kolega. Dobro jutro svim našim gledalcima, kao i kolegama u režiji. Ja se nalazim na gornjem delu šetališta, zato što je manifestacija Dani Vranja 2024 zvanično počela otvaranjem letnjeg sajma knjiga. Letnji atelje se preselio iz galerije Narodnog univerziteta na šetalište i takođe je otvoren i etno bazar. Kao što možda možete da vidite iza mene, ima gužve, ima ljudi. Svi su nekako videli štandove i krenuli da vide šta to ima zanimljivo, kako bi pronašli nešto za sebe i za svoju porodicu. Prvi od štandova, kada krenete sa donje strane, jeste i letnji sajam knjiga. Mi ovoga jutra razgovorimo sa Pecom Risteskim, izlagačem, koji će nam nešto više reći o njegovom štandu, ali i tome kakva je ponuda i potražnja ove godine kada su knjige u pitanju. Dobro jutro, hvala vam što govorite za naš program. Recite nam kakva je ponuda na ovogodišnjem letnjem sajmu knjiga. Dobro jutro vama, vašoj televiziji, svim gledaocima, čitaocima i oni koji će nas posetiti dok traje manifestacija ovih dana. Naravno, ne samo iz Pčinskog okruga, Republike Srbije, na proputovanju koju ljudi putuju za Grčku i naravno uvek nam dođu i građani iz Makedonije. Grad Vranje ove godine je organizovao po tradiciji Dani Vranja, gde kao i svi drugi gradovi koji imaju slične ili ovakve manifestacije širom Srbije, obavezno sadržajni deo čine izložba, sajmovi, mini saloni knjiga i tako dalje. Skromno našim uslovima. Podržali smo ovu manifestaciju sa dva štanda gde ćemo imati preko 1500 naslova. To je jedna velika, impozantna brojka u kojoj bi svako mogao sebe ili za nekoga koga naumi da nečim ga obraduje. Knjige su na nekoj vid posebnoj akciji i rasprodaji. Znači, bit će dosta knjige, na primjer, vi ćete imati knjigu jednog romana Nora Roberts i nekog drugog koji ćete kupiti samo za 200 dinara. A to je možda trećina pakla cigareta i tako dalje ili nešto drugo. Naravno, razmišljali smo u ponudi, krenuli smo od najmlađe, znači od onih još koji treba da dođu na svet, preškolci. Onda smo krenuli sa osnovno i srednje obrazovanje. Naravno, tu su naše ponude vezano za odabir udžbenika koji je već odrađen po osnovnim školama, konkretno za izdavačku kuću za koju zastupam. Tu su lektirice i mnogo toga što pozivam. Jednostavno dođite, uživajte sa knjigama. Biće vam omogućeno ako želite da mi pravite društvo, da pročitate neku knjigu, ako čitate prema kako Toni Buzan kaže, za toliko i toliko sekundi se pročita stranicu. Ako neko može da pročita jednu knjigu, bit će mu omogućeno uz kafu da tu knjigu i pročita. Recite nam iz vašeg dugogodišnjeg iskustva u poslednje vreme šta se najviše traži na štandovima, šta naši građani najviše čitaju? Lepo je vidjeti da se svi nadamo u nečemu, znači toj budućnosti. To su deca. Znači, ona koja treba da dođu na svet ili ona koja su došla za njihovu edukaciju, da se mane telefona jer ipak ta knjiga Hiljadu zašto, ja sam sa tom knjigom moju decu vaspitao, završili su fakultete i ponosan sam što mnogo toga iz te knjige kao roditelj sam mogao da izvučem, a naravno imamo u ponudi i druge vidove za edukaciju. Ono što se traži u takvom vreme neko živimo, psihologija je izuzetno prisutna, ima i na mom štandu, znači od najpoznatijih autora, ne onih koji resave pišu i tako dalje, kao što je Tajna Sikret, onda kao što je
Robin Sharma sa Kaluđe ili Put kojim se ređe ide od Scott Pecka i tako dalje. To su nekako knjige Moć posvesti od Murphya, gde Murphy u jednoj rečenici kaže, 72. Bešavajda strana, kaže izađi mali iz velikog ja. Izuzetno jaka psihološka knjiga koja govori svakoga nas u nekoj deo minute, sekunde, nešto zatekne, ali moramo da razmišljamo pozitivno, naravno, uz dobrobit i okruženja i naravno takvih video edukacije. Rekli ste da se traži popularna psihologija, kakva je situacija sa klasičnim romanima, da li se oni traže, da li se oni čitaju? Da, evo jutros prvi kupac koji mi je došao traže od Jesenjina. Znači, tu je Nušića su tražili, naravno Dostojevski je uvek tražen, naš Ivo Andrić i tako dalje, ali potrudimo se, znači da naravno sve ne možemo da imamo, ali naši kontakti sa čitaocima ostaju, tako da ovdje što se tiče ovog lokala ne mora da idu ljudi po Beograd, osim Velikog sajma, znači Beogradskog, Niškog ili nekog drugog, a sve što tamo požele mogu da imaju i u našem gradu. Često se u zadnje vreme kaže da mladi samo gledaju telefone, da samo gledaju tablete, da ne čitaju. Kako je vaše iskustvo? Se mladi interesuju za knjigu? Pa nisu samo mladi, mi stariji to radimo. I ja dobijem puno puta kritike kada isto se tog telefona pridržavam, da li je, nije to rekla kazala, nego nekako ta zavis naravno treba da je iskorenimo, međutim teško je, živim u neka dobra vremena. Skoro sam gledao u jednom videu gde na svadbi prolazi konobar i sakuplja sve telefone i ostavlja u torbi. Međutim, telefoni jesu potreba, ali otišli su mnogo daleko, nažalost se koriste i u druge svrhe, uznemiravanja, razno raznih, da ne kažem, pogotovo kod dece, sa nekom drugom vrstom skrenjivanja i svega toga ostalog. S obzirom na to da školska godina uskoro počinje, kakva je ponuda kada su u pitanju lektire? Lektire su jedna čarobna, da ne kažem, stvar, zato što dato je mogućnost učiteljima, nastavnicima, pored onih prethodnih kompleta koji su postojali, gde ste vi mogli u jednom kompletu da imate sve ono što se traži za lektire. Međutim, sada je dato da nastavnik, učitelj bira još jednu i drugu knjigu i naravno tu ima i nekih zloupotreba, gde se dođe do nekog izdavača, neka skuplja knjiga pa više košta nego taj komplet. Što se tiče ponuda za lektira, imamo u izvanrednoj ponudi, na primjer za prvi razred Vulkan je u pitanju, u jednoj knjižici pet lektira su stavljeni u jednoj knjižici. Prikladno tom detetu, tom prvom razredu i sve to ostalo. Izdavači modifikuju, štampa se sve i svašta, ali tu nismo mi moćni. Što se tiče lektira, preporučio bi da se roditelji drže ipak uputstva škole, nastavnika, učitelja, da ne bi lutali po nekim ranijim kompletima itd. Lektire postoje nekako od kad je sveta i veka, to smo svi čitali u školi. Da li vi preporučujete čitanje lektira? Da li pozivate sve naše školarce da za letnji raspust pročitaju sve lektire? Pa letnji raspust je tu već na izmaku, za koji dan će početi i nova školska godina. Naravno da dete treba da ima tokom raspusta, pored da posjeti dedu, babu ili negdje da ode na odmor, da ipak da se veže za tu knjigu, da malo nešto pročita, a tu su opet roditelji oni koji će s tom detetom raditi. Naravno, nastavnici, učitelji, oni produžavaju i nastavljaju, ali ne možemo sve da prepustimo obrazovanju. Sve potiče od porodice, od roditelja koji mora da rade sa tom detetom, a ne samo da mu daju telefon i da bi bili oni mirni, da bi oni u taj telefon nešto radili itd. Na vašem štandu ima i bojanki, ima i slikovnica, kakva je potražnja kod te literature za naše najmlađe? Malo pre sam napomenuo da smo krenuli od dece koja treba da dođu na svet. To je jedna divna knjiga Vi i vaše dete, gde se prati
znači od onog početka deteta pa sve do nekih tih 5-6 meseci gde čak ima unutar i spomenar i sve to ostalo. Znači razmišljali smo o svemu tome, slikovnice da, razmišljali smo i tako, takva nam je ponuda jer sva deca da, počeš od tog uzrasta, ne mogu i ne znaju ni da drže tu knjigu. Naravno, roditelji nešto treba da čitaju. Naravno, da postoje edukativne knjige zvukom, znači zvučne za određeni period. Postoje knjižice koje su sa tvrdim koricama. Međutim, i sa tvrdim tim koricama mora da vode računa Kina sve štampa sada i to je veliki problem sada da ne dođe do nekih povreda upravo zbog oštrine ovih ivica i tako dalje, jer izdavača imate koliko god hoćete i tako dalje. Da li imate neku preporuku šta čitati u narednom periodu, šta iz vašeg iskustva je najbolje ili možda najtraženije? A bilo bi nekorektno za tih 1500 naslova koja imam na štandu, a stvar je odluke, pa makar i dobra reč sa bilo kojim, znači poznanikom, nepoznanim i mnogim tim koji su za ovih još malo, evo 20 godina se bavim ovim što se bavim. Nažalost, knjižaru sam zatvorio iz nekih razloga gde nisam mogao da opstanem, ali evo prilike koji god želi da popričamo o tim knjigama, lako ćemo doći ako dođe do neke preporke. Neka ostane to ipak konkretno sa čitaocem. Recite mi do kada ćete biti ovde na šetalištu, do kada svi naši gledalci mogu da dođu, da vas posete, možda da nešto kupe, ali možda i samo da se posavetuju. Naravno, u programu manifestacije, kao što ste rekli, danas sa otvaranjem salona knjige, mi moramo da pratimo manifestaciju, uputstva manifestacije koja je odobrena, znači, gradu Vranja, i mi ćemo biti ovde sve do zadnjeg, one minute zatvaranja manifestacije, to je 31. čini augusta do 24. tako da vrata su otvorena svakog jutra, u stvari platna su otvorena svakog jutra od 8 sati pa na večer do kasne sati do 24. Nadamo se da ovaj put, jer kad god izađemo mi sa knjigama, kiša nam dođe. Kiša je preko potrebna, ali ja, eto, zamolio bih da nas ovaj put zaobiđe i zbog svih vas neka pada tamo iza nedelje i kako bude. Hvala vam puno i mi vam želimo sreći i uspeh u daljem radu. Hvala i vama i vašoj televiziji. Prijetno. Kolega, kao što ste mogli svi videti, čujete, otvoren je letni sajam knjiga, otvoren je etno bazar, letnji atelje se preselio iz galerije Narodnog univerziteta i gornji deo šetališta je jako lep, ima puno ljudi i sve što pametno se može naći na ovim prelepim štandovima koji se nalaze i za mene. Naša televizija će naravno pratiti čitav tok dana Vranja ove godine. Ovo je bilo za početak, a u narednim danima ćemo pratiti sve one manifestacije i vama direktno prenositi. Toliko od nas za ovo uključenje. Hvala Mašo tebi, kolegi i tvom sagovorniku. Još jednom da vas podsjetimo da će naša medijska kuća, odnosno Radio Televizije Vranje, što se tiče ove manifestacije, pratiti sve događaje, a muzički deo programa možete da gledate uživo direktno na našoj televiziji.